Kristijan Golubović jutros izveden iz zadruge i odveden je pravo u policiju, saznaje Blic. On je naime jutros u 9 časova imao saslušanje u Rumi, a iz zadruge su ga izveli i odveli u policiju po prijavi Stanije Dobrović zbog pretnji da će je likvidirati, saznajemo detalje. Bivši robijaš Kristijan Golubović pobesnao je što mu Stanija Dobrović spomenula dete, ističući da ćerka nije zapravo njegova, pa je šokirao pretnjama upućenim starleti tokom Pinkovog reality programa Zadruga. Starleta Stanija Dobrović odmah je reagovala na pretnje bivšeg robijaša i javno je rekla: "Nisam verovala da ću biti prinuđena da ovako nešto okačim na svoj profil, ali nažalost moram kako bih na vreme reagovala." Rekla je tada Stanija Dobrović. U nastavku pogledajte fotografiju kako Kristin ulazi u policiju.